zdravo, znači kad izađe detalj. A brate, hitno mi je kontaž. Pa dobro, kad izađe, ne mogu da ga bijam detalj. Pa mogu ja da lažem za taj magu, ti ne daš da slažeš, kurac. Pustila bi me, da. Spasiću, čekaj, ne čujete dobro, jesam pala test. Ti nisi pala test, druže, pala si sa kečinom. Ćao ljudi, deste, dobrodošli u prvi video na ovom kanalu ovakvog tipa. Snimat ćemo, devojka moja i ja, zvat ću moje drugare. Provarimo koliko su odani oni meni. Sada ćemo sve oni moje iz vrtića što izajmo, iz peska što smo jeli zajedno pesak, razumete? Sve te likove. I pitat ćemo ih, on će da kaže da sam ja rekao da sam sa njima, ovo ono. I da vidimo šta će meni kaži, da će da slažu za mene ili neće slagati. Tako ja čekam im šta će, ko će u njih. Prvo sam ko će šta reći, ko će se izgubiti, ko neće mi pomoći. Kad ih nazovemo ćemo znati sve. Za vas koji me ne znate, ja sam spali najbolji, ja su u kraju, a oni koji znaju već, znaju da to laže. Ako ste novi na kanalu, bacite subscribe, bacite daj like i užijete u klipu. Evo ga, da ćemo krenemo da oprćimo brojeve, tako da ona će da odlučuje koga će, kojim redom da zove, ajde, koga će prvo zoveš? Milinko. Milinko, moj brat, ja ga sam učio bukvalno da priča, ono, kad smo bili mali, znamo se, ono, iz kolevke, brate moj, ajde, brate moj, pokrivaj me, sine. E, Milinko, Jelena je. Da, traži. Ovaj, Nemanja mi se javio bio pre par sati da je s tobom otišao negde i još uvijek mi se ne javlja, pa je li dalje s tobom? Nije s tobom. Ne, što? Pa rekao mi je pre jedno tipa pola sata kao da ste bili zajedno negde, pa sad kontaš ne javlja mi se već rekao vreme, pa mi je čudno. Nije s tobom, ne znaš. Ne znaš sigurno gde je? Halo? E, beba Cjelena je. E? Ovaj, Nemanja mi se javio pre jedno 45 minuta da je s tobom na kafi i kontaž ne javlja mi se liko tad. Ovaj, je li još uvek s tobom ili šta se dešava, ono baš mi je čudan. Tu je, u WC-u. Šta kažeš? U WC-u. A, u WC-u je, dobro. Ovaj, ni... E, ćao Marija, Jelena. E, ćao. Ovaj, jesam te probudila ili nešto? Ovaj, Nemanja mi se javio da je pre par sati došao s tobom u BG i kontaš da ti pomogne nešto ili nemam pojma šta i ne javlja mi se. Pa jel znaš ti šta se dešava? Ne, sad ću se čuti s njim pa ti javljam. A nije sa tobom tu? Ne. Kontaš, on mi se javio da ste stigli zajedno, da ste obavili to sve i kontaš da ćete sada odmoriti ili nešto. Ne, možda on gleda negde, brate, u BG, ovo sad ću da zovem, pa će ti javljam. Evo, robac, Jelena je. Ovaj, Nemanja mi rekao prije par sati da je otišao da se nađe s tobom, pa jel ste i dalje zajedno? Ovo je lik slavo, ja sam. Sigurno? Brate, ja ne igram ovo. Halo. Ej, ćao Marija, Jelena je. Nemanja mi se javio bio da je s tobom negde i kontaž ne javlja mi se od tad baš dugo. Ovo, pa da li ste još uvek zajedno ili šta se dešava? Pošto mi se ne javlja. Pa ajde, sad ću ja probati da ga cimnem. Da, ali rekao mi je da je s tobom, znaš. Aha, pa... Trenutno nije. E, Mirko. Halo. E? Ovaj, Nemanja mi je rekao da je s tobom, pa ste još uvek zajedno, pošto mi se ne javlja. Pa jesmo, samo što ja sam sad ovde s klipcima, on je bio gledat sam triku. Aha, a niste više zajedno? Jesmo, nego ja sam sad trenutno s klipcima, on je tu ispred škole. Aha, ne možeš da mi ga daš? Pa nemam sad. Pa nemam pojma, kontaš. Ne znam šta radi lik, baš mi je onako čudno bilo. Čudno mi je rekao i da ide s tobom i to sve i ne javlja se baš neko vreme. Ne znam, nisam. Treba da je dođe posle da njega dođe neki problem za Sony, ali nismo s Sony. Koji si ti pička, ej, da mi se tada slaže da sam s tom fucking kid, vrate, ne mogu da verujem. Sam dao sve pare da ćeš slagati iza mene. Ne, ja sam malo ludi. Pa, jel možeš da mi ga daš samo? Ajde, onda me nazo... Šta? Ajde, zdravo, znači kad izađe detalj. A, brate, hitno mi je kontaž. Pa dobro, kad izađe, ne mogu da ga bijam detalj. A što ne možeš, brate? Šta da mi prekivaj? Lik bi me slagao, znači, prodao bi me... Šta kažeš? Evo ga, iskočio na Facebooku. Kaži, jel me tovarite ili lažiš je, alo magarac, jel me tovarite ili lažiš je, ale no mentoru. Jel on to tebe zove sad? Da. Aj. E? Alo, retarde, se zajebavaš sam, jel se zajebavate sam ti, Jelena, ili lažiš?
Šta se zajeba nas tamo, no? Gde si? Ajme, brate, napred. Ajme, što prema, zonjaš mi želice, ajme, što reci, pusti kurac i ti, ali najzdravo. A, brate. Vi se ne ljutio. Kako zove? Zove. Halo. Gde si, idiote? Hm? Gde si? Što gde si? Gde si, šta reći? Ništa, evo me, brate, tu sam, gde si ti? Kiro, gde si? Živu ili u Novom Sadu? U Novom Sadu, što? Ne znam, zvala me njeca, sad ti gde si? Što tebe? Rekao se, a u stvari da, ja sam joj rekao danas da idem spao nešto da se vidim. Pa šta radiš? Pa, ništa. Nema nešto, radiš. E, zajebam te, a me ovdje sa njom razumiješ, da vidimo da ćeš da slažiš, da je zajebam. Da, pa i meni je nešto bilo čudno, kontraš lik mi se ne javlja već nekoliko sati, a rekao je da je s tobom. Ovo da. Ko si ti pička, ladno nećeš da slažiš za mene, ko si ti pička, ne mogu da veriš. Šta ne znam, samo si treba kažeš da sad smo se razišli, glupa ne glupavi. Ne, glupa. Nema pojemci. Zato što to ne ozir, da bilo nešto da bi nije možda bi se potrudio malo, sad smo gijemo tako dobro. A niste ni bile danas zajedno, ni ništa? Nismo bili, sad ja ne znam, jel snimate nešto ili... A naravno da snimamo, šta misliš ti? Što ne možeš da slažeš za mene, da sam ti s tobom, da ćemo da verujem. Ne mogu da verujem, ne možeš da slažem, da ne, znači, pustila bi me i da... Ja, Spasiću, čekaj, ne čujem te dobro, ja sam pala test. Zvi, nisi pala test, druže, pala si za kečinom, ona... A, dobro, dobro. Ali, ajde, mogu ovaj sam kad izađem. Znači, bili, dobro, dobro, tu ste negde zajedno, otprilike. Ovo tu ovaj ispod škole, ajde. Aha, dobro, dobro, važi, važi. Važi, ajde. Ćao. Lik je pro. Lik je pro! Lik je pro! Halo. E, brate. Gde si? Ajma, što nas nađem s nekom drugaricom. A? A? A, drugaricom. Šta? Brate, dobro, hajde. Šta je? A? Šta je? A mora za ovog, mislim, kontom pura je sad zvala me, ja ona kao ne mogu da ne spale, To je bilo to što se tiče ovog videa, ljudi nadam se da ste uživali, a ko ne bi želeo. Uskoro se skrivaju još ljudi vidi, veruj. Znate šta će da bude, bukvalno ja čekam, snijem, bacite like, bacite subscribe i vidimo se.